Ušim se. Isto, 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 isto. Nek ostanu te čarape od što su još mokre. Nema, nema ništa. Da, da, sve sam uzela. Ajde, laku noć. Jel su? A? Jel su? Jeste. Tvoje čarape nisu još. Ajde, ajde. Ja mene se ne još, molim. Ja bih ga razumijem i tebe, razumijem i nju. Jednostavno... Ba, ja razumijem da je povređen i to, ne? Razumijem da ona sad tu meni glumi, da ona ne kapira šta... Da, ona uopšte nije bila cvećka, znači, ona, ja sad tu ti... Ona je ta koja se je prada, ne ja. Ja sebi nijem tu niko nisam opravio, nisam teo da opravio, ni zašto. Ajde. Uostavno, bole me kurac, bre, kome ja se pravdam? Ja se pravdu u životu nikom, sad ću ja se pravdam tu, bole me, baš kurac. Uradio sam to, uradio, šta sam? Ja mi za to tako treba, da sam uradio dobru stvar za sebe i to je to. Samim tim što ona me nešto priča, ona odjednom je u vezi sa likom koja s kim se videla na letos. Ajde, brate, više mi je pun kurac. To jest. Sad sam počeo sve to da sumnjam. To jest. To je, to se slažem. Znaš. Mada, kažem ti, ja sam posljednja koja treba da sudi o tome i da pričam o tome. Neću dozvim da se od mene više pravi neka brate, slika među ljudima koja znam da nije istinita, brate. Boli me kurac. Ajde. Ne, hoću da imam brate da pišem, da kenjam, ne mogu već to, aj već je zalazio. Pa tamo imaš, u 8 ujutru ću tamo ti je slobodno. Be mi kusta, više. Jesi poneo papir? I već je. A? Treba mi važno, ne. Tu ću, ne mogu da imam tamo. Jo, što smrdi, jebote. Koliko smrdi ovi pilići. Što on takav. Ti si to prihvatila. Pa, i to prihvatila je to. Sam, ali ne mogu da prihvatim. Pa ne može meni žena sada kaže, znaš šta, Miljane, ti stvarno imaš veliki nos. Jesi imao veliki nos. Ali ti mene ne razumeš. Ti ne razumeš. On jeste bio problem s komunikacijom, beže od problema u nekim sitnim situacijama. I to, nije, to je bezazleno, to je glupo. Sada treba, sad treba svi da ga šutnemo zbog toga. To je normalno i da će više se sklanuti od većih problema. Jeste, ja sam ispala debil, zato što sam smatrala... Šta ti onda on kriv? Pa ne, ja sam kriva, ja sam ispala debil. Ja sam ispala debil jer sam verovala da će jednog dana ustati i ispasti čovek. Ali očigledno nije. Ali nije onda ni ispao čovek ako neće sada se raspravlja s tobom oko toga. On kaže, ja sam kriv, ja sam... Ne znaš što se ona raspravlja sa mnom, zato što nema argumente, zato što ne može da raspravlja sa mnom. Ali ako vidi, kaže, nemam argumente, jesam kriv sam... On ne može normalno da priča, on će da lupa, on će da lupa, da šuta i tako dalje, jer se dere na mene. Sekundicu. Ja nemam argument, kriv sam, sve si u pravu. Gde je tvoj problem dalje? Ne. On ne govori da nema argument, nego govori, znaš šta, ja kad kažem nešto, znaš šta, one sitnice, sve to, znaš, ja sam bio u vezi. Krene neko priča, gde si ti bio? Alo. Ko? I onda krene, on krene, ne kaže on tako kao što ti kažeš, kaže drugačije. Kaže, počne da govori neke, kao, znaš, one sitnice, kad su se skupili, čuti, brate, pokri se ušima kad bi nešto tako uradiš. Dobro, nemoguće da baš nije bilo neke stvari koje on tebi mogao da zamjeri. Ne, ali nikakve, znači to je veza, to je brak, sve ono što se dešava svima. Ali eto, recimo, on je... Ma on može... Kad mu se ovo pojavilo, vidi, ja ti sad pričam, prekineš samo. Kad mu se ovo pojavilo, on je tu video nešto više od onoga što ima, pogledao kroz te sitnice, prihvatio da će biti krivac, kroz tu prizmu pogledao ovo, shvatio da mu ne trebaš. I on ti kaže, da, te sitnice su mi se nakupile, možda to nije na kantaru vredno toga, ali ja prihvatam da sam ja kriv i to je to. I ti smatraš da je to okej? Jesi ti čuo što sam sad rekao? Jesi ti čuo sebe što si ti sad rekao? Jesam. Ja sam to rekao, nisam se čuo, ja sam to rekao, znači glas. Ali ti razumeš što si ti sad rekao? Jesam. Ali to ti govori samo da je egoista, da misli na sebe.
Pa dobro, on ali kaže... Ali ti imaš odgovornost, to je brak, on to je javno. On to, pa šta sam ja pričao pa malo nije pred Filip? Pa nije se to desilo. Pa šta sam ja pričao malo pred Filip? Nije se to desilo u četiri zida, pa kao... Da se desilo, pa... Alo, pa niko njega nije terao da bude sa mnom. On je rekao, dečko, da je to stranje što se to desilo tako. On je sve to rekao. Niko njega nije terao da bude sa mnom. Ja vrlo dobro znam zašto je... Očigledno sad kad vidim zašto je on ostao sa mnom. Zato što mu je bilo komforno. I kad je došlo nešto drugo, ajmo da pređemo na nešto drugo, jer je čuo da sam na njega ostavila. Pa kao, ajde sad, došla je priča, kao je došla mu Zorica Marković, govori kako sam ja njega ostavila. Kao, ne znam, pritom ja dođem ovdje i kažem. A ne možeš ovdje to rešiti, Kristina? Kako ti ne možeš da ukapiraš ovdje? Ma ja što ja ne rešam, ja pokušam normalno pričam s njim, ne možeš normalno pričati. I on beži, evo, on beži od udara. Ne može, dečko, ovdje, on meni govori da ja bežim, kao da se pomerim. On mene dogovori da se ja pomenim, on se dere na mene, on mene govori mrš, dva put mi je rekao mrš ovde. Ja s tebi izvinim. Čemu mi pričamo? Pa dobro, kažem, ja ti kažem, samo iskuliraj mjesec dana posle realitija. Znaš, ne, problem je u tome, ako ja znam, ako imam argumente, ako kažem nešto što je istina, on meni govori kako ja sam proračunata, kako ja... Ja ispadam negativac u cijeloj priči, a uopšte nisam negativac. Pa ne, samo zato što ja znam da odgovorim. Samo zato što ja znam tebi da odgovoriš, što si ti mutav. Samo zato što znam da odgovorim, ja sam negativac. Može ovako, ti si svečka, ja sam govno i da savršim o tome. Ali nisam sarkastičan. Znači... Ne kapira. Ja bih volila, zaista. Zaista bih volila. Da je 24 časa bila kamera sa mnom, kroz ono što sam ja prolazila, dok si ti ovdje radio šta si radio. Dobro, i? Jesam ja sebe opravdao? Ne. I? Šta? Ti pokušaš ostalo da me napriš, ti pokušaš napriš o me da ja pravim sebe žrtvu. Ja uopšte ne pravim sebe žrtvu, ja sam kriv, pa sam kriv. Ja ne mogu biti žrtva ako sam kriv. Kapiraš? Ti kad si kriv? Onda se pokriješ ušima i čutiš, a ne da iznosiš na seksualni život. Ja imam pravo se branim. A jeli? Tim što ćeš mene da kanjati. Ako mi već uradiš svoje... Ako svoje ženi uradiš ono što si uradio, povrediš je. Pa ja tebe kanalim. Izdaš. Alo, pa ti i ja smo zajedno živjeli taj život. Ne mogu ja tebe da kanalim. Ja sam spolja i ustaniš i kanj. Ja nisam bila tu. Sad je druga stvar. Alo. Sad mi reci, nemoj se deraš na mene. Pa nemoj ti da više ne dozvoliš da ti se obratim. Sad mi reci. Pozvoliš monolog ili dijalog? Pozvoliš monolog ili dijalog? A mogu da završim rečenicu? Pa mogu ja da odgovorim nešto na to tvoje. Da završim rečenicu, možeš da odgovoriš. Ajde, izvoli, završaj. Ako mi već nešto, uradiš svoje ženi to, prevariš je na ovako gnusan način, izdaš je. Onda se pokriješ ušima i čutiš. Ja nisam bila tu, Slobodane. Aha. I ti ustaješ i govoriš, iznosiš naš seksualni život. Ideš, šetaš se sa njom i govoriš kao kad tebi nisam prala veš. Pa čutiš, alo, čutiš, ne pa pričaš nisi. O meni. Pa nisi. Ne pričaš o meni, pa jer to je dno pa dna. Ne da nisi džentlmen, nisi muškarac, to je dno dobro, dna. Dobro. Ja to nisam zaslužila. Bitno da su tvoji bivši i budući muškarčini. A pusti ti moje bivši pa i budući. Gledaj sebe, bre. Sjetit ćeš se jednog dana. Gledaj Slobodana, sebe. Ja, ma koga da se sjetim, jesi ti normalan? Sjetit ćeš šta si imala. Gledaj sebe, bre. Ne možeš kome ti da pričaš da o meni, ja nisam bila tu. Ne možeš, to nije. Bežu ako mene. Već uradiš tako nešto, nastavi to da radiš. Ali nemoj da me pominješ. Nemoj da pričaš o meni i nemoj da iznosiš takve stvari. Jer ja sam tvoja žena, treba da imaš, bila sam tvoja žena. Treba da imaš poštovanja. Pa ako neko ima poštovanja prema tebi. Pa da li je moguće? Ti nisi imala poštovanja prema meni. Ti pričaš o meni. Ti pričaš ti nisi imala poštovanja prema meni, ceo život. Pa je to produkt svega toga? Znači ti si mene očigledno si skupljao i toliko si imao taj neki prezir prema meni da tako nešto meni učiniš. Reci! Pa reci! Ali ti konstatuš nešto ja kažem nešto što tebi odgovara, a pa ti upravo potenciraš to kako si ti patio 5 godina, od nisam početka, pet, sam dve patio dve godine. A oženio si se pre godinu dana, jesi ti dečko normalno, sve tebe terala, si ti ženiš. Pa sam ja verovao non stop da će to nešto da se promeni, da uspe, jer non stop je aludiralo na to će se promeni, da će se promeni, da će da bude bolje. Ti čuješ šta ti pričaš, čovjek. Pa ti čuješ šta ti pričaš. Ti nemaš poštovanje, i to što ne si možeš ti, rekla, ti meni sad možeš da kažeš. I to što si ti rekla meni, to što si, hoćeš da završim, ja ću da pričam samo sa sobom. Boli me kurac da te slušam više, bre. Sutra ne radiš u firmi, bolje te kurac, spavaš dok hoćeš. Nemo da se mračiš, nemo da se zaplakuješ, nemo da se sekiraš. Ne možeš ovdje ništa da rešiš. Ja te stvarno mnogo ugotivim, nemoj bez veze. Samo ti kažem, kroz ove razgovore povređuš i sebe i njega. I teško mi jednom i drugom. A ne možeš ništa da rešiš. Jacks, zove me kad izađeš, brate. Če nema kad te molim.
Znači, nemoj kad te molim, nije njemu dobro, nije tebi dobro, a dragi ste me ovdje, ja se loše osjećam. A kao mogu da zamisli kako je tvojoj majici i njegove kad ovo gleda. Ovo je razgovor, nije za ovoliko ljudi, za ovaj moment, za ovo vrijeme. Ako ste se razveli na način na koji ste se niste trebali razvesti, bar ove razgovore, kažem ti, ko sestri njemu, ko rođenom bratu. Znači, bar se ovo što imate ozirom. Ne možeš meni govoriti to. On je krenuo da priča o meni kad ja nisam bila tu. Kristina, meni sad nije problem da on meni kaže bilo šta. Jer ja sam tu i mogu da mu odgovorim. Ja tebe kapiram. A ja gledam na TV-u i on pominje mene. Ide šeto se s njom, pominje. Alo, kao već radiš, nastavi to da radiš. A čuti, ne pominji me. Ne pominji me. To nije džentlmenski. To nije, to je pljuvanje po meni, po 5 godina. Učinio si to? Učinjeno. A nemoj da me pominješ. Nisam tu da odgovorim. Dobro, nemoj da pominješ moj seksualni život. Ali ti svakim, samo ti objasnim. Je li te povredilo to kad si slušala? Za šta? Da on to priča tako tebi. To te povredilo. Svako sjećanje na to, svako pričanje o tome, povređuješ i sebe i njega. A ne možeš riješiti. Ne možeš popraviti. Stvari na koje ne možeš da utičeš, ne treba o njima diskutovati. Znači, bilo je prošlo vrijeme. Gledajte kako da prebrodite ovaj period koji ste ovdje, bude na najbolji mogući način za oba dvoje i kad izađete sutra da napravite zdravu priču. To ti je moj savjet, najiskreniji. Ja ne mogu, Kristina, nikad u životu nećeš moći. Vidi, ljudi kad se razvedu, ja imam bivšu ženu, mi se nikad nijoko čega ne možemo složiti. Ljudi koji kažu da se slažu s bivšom ženom, to je nemoguće. To je nemoguće. Ti s razgovorom ovdje, o bilo čemu, vas dvoje, prije na koje smo pričali viceve, on svaki vic koji ispriča ti si rekao ovo je porodičan vic. Jer to je sprega. Tebi je najbitnije da ovdje ostanete od ovog momenta jedno prema drugom što je ispravniji. Jer opet, svi ovi ljudi koji vas komentarišu i ja, smo vama ništa u odnosu šta ste vi jednom drugom bili i šta ste sada. Ovdje te niko neće pogledati s ljudske strane tebe i njegove priči. Ja ti garantujem, ako vas ja pogledam s jedne neljudske strane, da Bog da poginu. Ali ti kažem, nije ti ovo vrijeme ni mjesto gdje možeš ove stvari da riješiš. Ja sam mojom bivšom ženom pričao između 4 zida, pa opet ne možemo da se neke stvari... Sačekaj, samo ti objasnim. Jer ja imam bivšu ženu, imam i sadašnju ženu. I pričam ti to najiskrenije. Ne možeš ovdje, kad izađete, opet ćete reći jednom drugome, ti si povrijeđen na jedan način. On je povrijeđen na drugi način. Što on zna, što ti znaš. Stvari koje su bile ne možete. Gledaj kako sada ovo prebrodite i kad izađete da napravite sebi nešto novo. Ali znaš što se ti meni obraćaš? Treba se obraćaš njemu. Što niko ne može? Zašto svi čutite i govorite, podržavaju? Ja sam gledala reality. Svi čute i podržavaju što on vara ženu javno, bre. Ja nisam uopšte njega podržao, niti sam ja tad bio. Ali niko ne zna njemu nešto da kaže, bre. Jesam ja Filipu danas rekao nešto normalno. Niko ne zna njemu nešto da kaže. Što se svi nešto zentaju njega, bre? Ja ću da ti kaže. Meni uopšte nije problem. Kristina, niko drugi neće ti kaže. I ti možda misliš da ti radiš nešto što je ispravno. Uopšte nije ispravno. Ja ću da ti kažem da nije ispravno. Ti mi si radila 3 godine. Kad niko drugi ne može. Šta ja nije? Šta ti hvataš za sve stvari? Šta nije ispravno? Šta sam ja tebi nažu učinila ti meni tako nešto? Šta to možete porediti sa ovim? Ja šta god njemu kažem, on kre, ti si ono, znaš šta, kao, nisi pozvala moje roditelje. Da, to je razlog zašto sam ja tebe ponizio pred 10 miliona ljudi. On je sam rekao da to nije vrijeme. Pa ja kažem, ne možeš ti da pominješ mene. Ja sebe ne opravdavam za to. Ne možeš ti. Koliko ću puta ti kažem? Znači, prekinemo svaku konverzaciju. Hoće ti kažem jednu rečenicu. Hiljaditi put. Hoće ti kažem jednu rečenicu. Hoće da prekinemo svaku konverzaciju. I razumećeš me o čemu ti pričam. Ajde. Ja nisam bila tu. Dobro. Ja gledam to na TV-u. Dobro. Ti si učinio šta si učinio. Dobro. Ti me pominješ naš seksualni život. Ti šetaš i govoriš veš, nebitno. To je dobro. Jadno, dobro. Ne džentlmenski. Ja nisam tu da odgovorim. To je pljuvanje po meni, po svemu. Ako si već to učinio šta si učinio, onda si trebao da ćutiš i da me ne pominješ više. Aha. I da nastaviš to što radiš. Mene to ne zanima. Aha. Ali da me ne pominješ. Aha. Jer ti misliš da je to džentlmenski što si radio? A ti misliš da bi tebi bilo lakše da on to nije pominio? Naravno da mi bi bilo lakše. Zato što smatram da to je tek pokazalo, ok, učinio si šta si učinio, desilo što se desilo, to ne može se vrati. Ali nakon toga što si učinio, mogu si da ispadneš jako veliki džentlmen, šmeker i tako dalje, da si iskulirao i rekao i njoj,
Jer je ona, ti ni, pominjala je mene milion puta kad ti pričao, nisi bio tu. Ja sam to pričao sa njom ovako, za taj veš, za to što sam ja uradio, što sve snima jedna. Alo, pa ti pričaš sa ženom, sa devojkom koju si, prevari si ženu sa devojkom i pričaš o meni sa njom. Dobro, ja nisam da prevario tebe sa devojkom na kojoj mislim alo. Da budem jednu noć. Ne, ali ne, alo, čemu ti pričaš? Nebitno je. Bitno je. Pa, jel ti možeš da staviš bitno, u moju... Bitno je, sad, sad mi je bitno i to što si mi prećutala 26. jul kad si bila sa Andrijom. Jel ti staviš u moju poziciju? Bitno, eto, sad mi je i to bitno. A što je tebi to sad bitno? Zato što mi je to bitno. A što bi tebi to bilo bitno? Zato sam izgledao i tad pravljen majmunom. Eto, sad ja mogu da mislim da je to tako. Jako si jadan. Nisam jadan. Znaš kako si jadan? Ne, nisam jadan. Ja znam odlično ko sam i šta sam. Vrlo si ne, jadan. Ti si jadna što pokušava me napriš. A pogrešnu igru igraš sa time što sad radiš. To sad namerno radiš. Ne radim namerno. To sad namerno radiš. Udaraš na moj moral. Ti vrlo dobro znaš da tebe nisam nikad prevarila. Ne znam. A do juče si pričao kako bi stavio ruku. Pa dobro, eto, ne znam. Zato što nemam dokaz. Zato što šta? Zato što tebe ja napadam za nešto što si uradio. Ne, nego nemam dokaz. I zato što je to istina. Ti si ta koja je bio moj talent. Pa ne znaš šta da kažeš, pa ćeš da udariš na moj moral. Ti si ta. E pa neće moći. Ti si